Hello, dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimamo isprobavanje bebeće hrane koja je ovdje u kesi i Irine danas sa nama. Ćao! Mi smo kupili ovih 6 malih teglica, tako da isprobavat ćemo, ima lepih, ima i ružnih. Ja sam mnogo, mnogo gladna, tako da mi neće biti problem da sve to pojedem. I snimili smo video iz Irinin kanal, tako da obavezno pogledajte i njen video. I ovdje su nam kašičice, Irini su mnogo sviđe. Da. I tako, možemo počnemo. Koju hoćeš prvo da probamo? Aj neku lepu probu. Pa šta misliš da može bude lepo, ne znam? Ova. Šta piše na njoj? Okej, sad ćemo da vam pokažemo. Samo mi je svetlo malo. Evo ga. Da. Jabuka, brusnica i borovnica. Mislim da je to dobro. Dobro. A nisam je promućala. Da pomirišu. Dobro, evo je. Prelepo. Ajde uzmi. Jo, ove kašičice. Ja sam stvarno bebeva, da je zajedno. Čekaj. Tri, tri sad. Mnogo je dobro. Da, ja ćemo na kraju sad da pojedem. Da, još jedan. Ja kad sam bila na moru sa nerođenim bratom koji jeo kašice, ja sam mu bukvalno pojela sve kašice. Ja inače stvarno nekada kupujem ove kašice jer mi... Ma, dobro dobro. Kašice, jer mi se mnogo sviđaju. Možemo da pojedemo poslavu cijelu što pojedemo s ovom. Da, ovo je mnogo dobro. Hvala lepa, dakle ovo je bila jabuka, brusnica i borovnica. Da. Sve je tu. Ajme daj. Ajde se neku ružnu. Muskotna tikva. Da, ajde se znam ovako. Evo ga. Jo, Irina! Da mi se nešto nije. Ne. Pa nije mani. Kako ja ću? Ajde. Jel, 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 jel. Pa najskrije mu kažem da je ružan, zato što nema neki ukus. Ne, niko tikla. Piše sa šećerom, da, mislim da, pa ne, meni nema nikakav ukus. Potpuno je bezukusna i nema. Meni nije nešto. Ja se nadam da ovo moje deca neće jesti. Ajmo, što ću dalje? Ajmo dalje. Ajmo. Znači jabuka i mrkva. Ajde. To, ne znam, to možda bude okej, možda bude i ružno. Da. Nije fokus. Znam da nije. Sjeti. Evo ovako. Jo maj. Ne mogu da sam, evo. Daj. Na jabuku miriš. Ajde probaj. Ti prva. Ajde. Ja prva. Da, ti prva, ja sam malo prva. Kako je? Ekstra. Stvarno? Da. Mi se sviđa. Da. Više se osjeća jabuka. Da, lepa, ovo što nije loša. Može dobro. Mislila sam da će ova biti ružna, ali dobro. Dobre. Ne da samo jedne plašim. Koje? Sa mesom nekim. To mi se ne sviđa. Dakle, sljedeće jeste... Povrće sa teletinom i integralnim pirincem. Jo, moj. To izgleda ovako. Okej. Jao, ovo tako smrdi. Irina, ovo to je lik... Na pirinač. Ne, ne, ja volim pirinač. To me počeo na vrtić. Na vrtić, kad sam išla u vrtić, bukvalno, znači, ovakvu hranu su mi davali. Čak je upala mi je dlaka. Kako je? Kako je to maca? Čekaj. Šta je ovo? Ovo kao... Odakle. Možda sam izmučkala ručak i stavila u tegu. Bukvalno. Ima vode ovdje. Ne. Ne smije da pijem. Kao da sam ručak ovako stavila u blender i stavila ovo. Osjeća se i meso i neko povrće i... I se ovo tako ne dopada. Ovo je tako fuj, nemojte ovo davati svoje djece. Ima jednoličan. Svi roditelji koji gledaju, nemojte davati ovo svoje djece. Ja, brokoli. Ajde prvo nešto, sad nešto lepo. Ajde to. Ajde, ovo je šljiva. Mislim, ovo nema šta bude ružno. Da, to je super. Su ovo prljeve, ili da? Da. Ovo je lijepo. Dobro je, baš je lijepo. Ko šljivu da jedem. Baš je onako slatkasto, baš je dobro. Sviđa mi se. Dobro je. Ja mislim da je sad ostalo sve ružno. Nije ovo, nije to. Brokoli.
Znači, okej. Okay. Ovako. Ne. Ne želim da pomiješaš. Brokoli. Odrazno. Ja inače nekada jedem brokoli, stvarno, ali ovo je... Ja inače jedem brokoli. Ali ovo je gore od brokolija, znači ovo je, ajde kao brokoli može sažeći, ali ovo je odvratno. Tako je noličan, bukvalno su uzeli, izmiksali brokoli i stavili u ovo, ali bukvalno. Breskva, pirinač ili mešano povrće, ajde mešano povrće, pa breskva i pirinač, ovo bude lepo. Jo, mnogo čekaj. Mnogo to. Ja više volim ove kaše od voća. Aha. Nema ukus. Nema. Ne osjeća se ni jedno povrće. Čekaj, ovdje piše kao grašak, voda, pirinčano brašno. E, voda se kao osjeća. Kao da je voda ona baš dodata. Ima kao 30% mrkve, 15% brokolija, 15% graška. Da. Pa ovo nije ništa, nema specijalno. Ima i brašno. Ovaj brokoli je bio najgori i daj ti kažem koji mi je bio najgori. Oni s mesom. Ne, meni je bio gori brokoli. Brokoli i ono sa mesom, dakle nema ništa gore. A ja stvarno neću ide brokoli, ne znam zašto je ovo tako ružno. I da, poslije nisam rekla, jeste breskva i pirinač. Da smo uzeli veliko. Da. Nadam se da je lepa. Nećemo baciti. Dobre, dobro je baš. Ima onako delića pirinča. To je meni mnogo lepo. Dobro je. Nije loše. Bukvalno ima onako delića. O, mi se baš iđem. Sada ću se pojedem ovo. Dobre. Sviđa mi se. Sve smo probali. To je bilo sve za ovaj video. Ukoliko vam se svi obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na Irini na moj kanal. I to je bilo to. Pogledajte obavezni video koji smo snimili za Irin kanal. Ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!